velika promocija, album koji je stvarno već sada uveliko i u trendingu, mnoge pesme, Zamena za bol. Dugo smo čekali na nešto ovako, mislim da je stvarno drugačije od svega što si do sada pravio. Ja te krenem od samog naziva Zamena za bol. Šta se tu dešava? Pa dešava se zato što je meni to nekako bio najlogičniji naziv albuma od svih pesama koje imam, jer je kao Zamenu za bol imamo svi u svim oblicima, sad nekome je to neka zdrava varijanta, uglavnom je neka kao nezdrava, ali svi smo se sa tim nekada u životu susreli i prosto nisam i na tako neku tabu temu možda hteo kao da ćutim, hteo sam kao da izgovorim, jer je svi jako često konzumiramo neku zamenu za bol. Album, ja sam dugo godina unazad dobio pitanja kao kad će prvi album, kad će prvi album. Ja nisam želeo da ga radim dok ne osetim da sam, što se tiče kreative, što se tiče produkcije, što se tiče na kraju krajeva i financija, dovoljno kao zreo i stabilan da to mogu da iznesem na način na koji želim. Sad je bio moment posle 4 godine da se desi taj prvi studijski album, desio se. I jako mi se sviđa koncept rada na tako nekom formatu kao što je album ili kao što su trilogije, EP-evi ili šta god tome slično. Tako da sigurno nije poslednji, bit će ih još. Mogu da kažem da sam dok sam spremao ovaj album čak spremio i nekih 3-4-5 pesama za neki možda sledeći. Ali ajde, o tom potom sad pričamo o ovome, tako da se o svemu onako razvilo mi je kreativu, uopšte se nisam iscrpeo, čak sam dobio neku novu inspiraciju. I onako sam nekako, osjećam se restartovano što se tiče stvaralaštva. A što da kažem da si ujedno i možda malo zreliji? Ovo mi deluje i ovaj album i cijela ova priča kao da je to neko novo tvoje poglavlje. Pa moguće, mislim, znaš kako, ja ne kupujem pesme, ja ih učestvujem u stvaranju svake svoje pesme, nijedno pesmu s albumu nisam kupio, tako da mora, mislim, ceo projekat mene nekako ja nosim. Tako da normalno je možda da se to oseti jer sam ja stub svega toga, kičma svega toga i onda se možda to i oseti jer prosto odrastam i kao ne mogu sada radim isto što sam radio pre 4 godine, ali mislim da je ta neka komercijalna crta uvek nekako prevagne kod mene i da je to nekako srž mene i uvek to nekako bude ispraćeno i dobro prođe. Eto, to je moje neko shvatanje mene. Da li si neku pesmu sa novog albuma posvetio nekom? Pravo ti kažem, nisam. Radio sam ga onako da se pokažem u što više žanrova i što se kaže fazona. I kao onako sam radio malo strateški u smislu, hteo sam da stavim na taj album neke pesme koje znam da ne bi izbacio kao singlove, nego u kontekstu albuma imaju kao neku poentu, i onda sam ih stavio tu. Tako da sam to gledao kao neki malo širi prostor da se više iskažem, eto tako sam posmatrao to. A imao saradnika, kome si puštao još pesme? Da li su prijatelji ili si ljubomorno onako čuvao i svima rekao slušat ćete kad ne dođe? Puštao sam bliskim prijateljima, ali puštao, nisam slao. Tako da, na. Eto, da, puštao sam im, ali nisam slao. Za kim ili neki komentari, da ti neko nešto rekao ovo je top ili možda ne da staviš tu neku? Pa ne, uvek kad puštam tako ljudima, pogotovo koji nisu iz sveta muzike, onako analitički pristupam tom puštanju i onda sam shvatio kroz puštanje da sam postigao to što sam hteo, a to je da niko nije imao, kad su mi pričali koje pesme su im favoriti, niko nije imao istu listu favorita i onda mi je to bilo zapravo to nešto što sam hteo da postignem, da ima za svakoga po nešto, a da je sve to neki deo mene i da ja budem, da mogu da stanem iza svega što se nekome svidi, pošto su kao, publika mi je dosta široka i radim na tome da bude još šira i da ima kao za svaku sferu društva po neka pesma i kao to mi je bio. Je li čije mišljenje uticalo ili je tvoja odluka, na primjer, poslednja kada je? Ja sam mnogo intuitivan što se tiče toga i ja poslušam druge savete, ali jako često odlučim po sebi, iako se možda to kosi sa tuđim mišljenjem. Tako da, rekao bih da je na kraju odluka na mene. Da. Sa mnogim kolegama si sarađivao, sa kim ti je bilo najteže? Sa svima mi je bilo lako, tako sam ljudi i birao. Tako da, nisam imao poteškoća što se tiče saradnji. Hteo sam još ljudi da ubacim na album, ali onda sam shvatio kao postoji život i posle albuma i onda nisam hteo sve što sam želeo da stavim u ovaj album, nego da sačuvam nešto. Tipa, verovatno bi se desio duet sa Teom Tirović da ja nisam gostovao, recimo, s njom na albumu pre par meseci i onda je nekako mnogo to blizu i bespotrebno da se dogodi sad i na mom. Eto, primjera radi. Ovo je prvenac koji se meni desio ove godine, tako da znam kakvo ushićenje ima i sigurno kakvo je tremu imao dok je radio celo ovaj projekat, tako da
drago mi je da sam ja bio na neki način deo ovog projekta, radio sam 3 pesme na njegovom albumu, tako da eto, jako sam srećan za njega i mislim da će ovaj event večera samo da mu malo olakša tu tegobu u stomaku. Ali moram odmah te pitam, da li ti planiraš duet sa Zerom? To se svi pitaju, kada će da bude, šta će se dešava? Ja planiram muziku, ja planiram da radim muziku i svako ko želi da radi muziku je sa mnom dobrodošao da radi. Sa Zerom već imam 2 pesme koje su snimljene, koje još uvijek nisu izašle. Vidjet ćemo kad je najbolji moment da se to izbaci i kako će se generalno taj duet tretirati, ali svakako da, Zer je mega talent. S obzirom da je Noć je ovo prvi album, ti već imaš iskustva sa tim, da li smo dao neki savjet? Nije bilo puno savjeta, on zna šta radi, on je superstar, nema šta ja njemu da dodajem. Ko je tvoje zamjena za Bolu? Uće kaže alkohola, a tvoja, nisam imala neku zamjenu? Pa ne znam, ja nemam neku zamjenu za Bol, nisam ja u Bolu puno, iskreno. Ako nešto osjećam, odem u studiju i to izbacim iz sebe. Kao i Noći, ti si isto donirao novac na live-u Bata Prasete Jelene Kateuše. Kakvi su sada tvoji odnosi sa Jelenom? Jer smo vidjeli da ti ih hvalila, da ne ti se čini kao da si zakupali rata seke. Pa jeste što se smije. Ne, ja ne. Ljudi, morate shvatiti jednu stvar. Ja sam nekonfliktna osoba, pogotovo na estradi, pogotovo u javnom životu. Prema Jeleni sam uvek pokazao veliko poštovanje i prema njenom radu i uvek uvažio to da je jedna od naših najvećih zvezda. Ona je meni zamerila to što sam uradio pesmu sa Cecom, to je evidentno, zbog toga ona mene proziva, ali to je njeno subjektivno mišljenje i nešto čega se ona drži, što je naravno, što poštujem, isto kao što ja imam neko određeno mišljenje prema svemu što radim i smatram i dalje da je moj duet sa Cecom najbolja stvar koja se desila u mojoj karijeri. A kada bi se stvari okrenula, da bi snimio sa Jelenom duet? Pa ja kažem, ja sam uvek za muziku, trenutno mnogo je tu onako varnice ispaljeno sa njene strane, tako da možda kad bi se to malo stišalo. E, ozbiljno? Jesi da slušaš Noćev album? Pa kad ga nije ni izbacio? Jesi, izbacio da kasniš. Danas u dva. Zar sad ne izbacuje ga? Izbacio. A što smo mi onda se ovde okupili? Da ga podržiš. Da, što? Da vidiš nas. Da ga držim. A, pa nisam poslušao, nisam ni znao, ja sam bio na nekim sastancima i to, sad sam stigao i sad ću poslušati večeras, će ići ono pesma za pesmu kako dolikuje, baje na svakoj promotion, tako da večeras ću poslušati sve onako detaljno. Iskreno i trezne glave, neću ni da pijem, piću samo kiselu vodu. A kisela voda nabija celulit, baje, znaš? A ko je tvoja zamena za... Ozbiljno? Majke mi. Majke mi, baje. A ko je tvoja zamena za Bol, pošto je? Za ga? Zamena za Bol. Zamena za Bol. Da, to je naziv ovog albuma. Pa, novac. Mislim da je novac zamena za Bol svakome. Da, ali ga nemam i ne jurim ga, ja volim Bol, bajo. Bol ne boli, Bol se voli. Mjau. Koja je tvoja zamena za Bol? Netflix. Nuća, malo pre rekao da ga teraš da se takmiči do Eurovision. Jeste, to je bila moja ideja. Pošto sam išla kao solo izvođač, išla sam u grupi, u trojicu i evo sad jedan duet. Mislim da bi to bilo za kraj, eto, moje eurovizijske karijere. Može jedan duet i Nuća i ja da odemo da pobedimo na Euroviziji. Nuća je stvarno pretalentovan i vidi se da je sad stvarno onako level upovao se, potpuno je izašao iz neke zone komfora i nikad nije bolje izgledao i zvučao. I stvarno sam presrećena i ponosna na njega jer je prevazišao sebe. Da vam kažem, znači ovo je album godine. E, se slažete sa mnom? Znači ja sam... Kako bi ti to zaigralo za ovo? Ovako. Znači, ovo je album godine definitivno. Ovo je, da kažemo, obeležit će ovu godinu. Ovu sledeću 2025. sigurno. Ema, donela si specifičnu poklon Nuću, dakle, inspiracija. Pa ne znam, videla sam na Music Weeku da je nosio flašicu sa sobom i onda sam bila u fazonu mora, Nuće je beba, ljudi. Tako da buket sa flašicama mislim da je pun pogodak. A koja je tvoja zamena za Bol? Almo, moj pas. Moja beba mala, on je moja zamena za Bol. Da li si čula Nućeve pesme? Poslušala sam, danas sam cijel dan spremala za promociju, neke sam poslušala, neke ću tek da čujem, ali svakako ono što sam videla, naravno mislim što možemo da očekujemo od Nuće nego ludilo pesme i ludilo spotovi.